kanalu Bakine kuhinje i danas ćemo se i dalje, odnosno još ćemo se i dalje zadržati na našoj zemljici. Danas ćemo napraviti malo peglane paprike. Eto, to je neko tražio, pa ja nerado spremam tu papriku, ali spremala sam je, znam kako izgleda. Jedno par godina, dok sam još bila malo mlađa, ali evo, napravit ću izuzetak, pa ću evo napraviti malo od 1-2 kg paprike, da vam to pokažem kako se to pravi. Za ovaj recept biće nam potreban i naš sponzor. Znači, naše zrno, brašno od odabrano visoko kvalitetni sorti pšenice, lako obradivo, dobro narasta, snežno bijele boje, prave se kore, pite, fina peciva i tako dalje. Znate, pravili smo ovdje na dosta. Šta će nam biti potrebno? Kažem, ja sam odabrala 2 kg paprike, normalno to ćemo sad, to ćete oprati dobro i očistiti od semenke, znači da nema semenke. Zatim, jedna kesica salicila. E sad, ako ne nađete salicila, a vi onda uzmite jednu kesicu konzervansa, može i to. Onda biberu zrnu, zatim pešnjevog lista, dve glavičice belog luka manjeg ili jedna veća. Zatim 100 ml alkoholnog sirčeta i jedna dobra kašika soli do dve. Eto, kako ko mišto voli da mu to bude slano. Eto, sad ćemo napraviti taj rastvor. Znači, evo, to ja koristim morsku sol. Znači, ona je malo slanija. Stavila rukavice zato što ću to sad da radim sa sirčetom. Malo ćemo samo staviti, a ostavit ćemo poslije kad budemo i ređali. E, znači, pešnjevog lista. Kesicu salicila. Da. Sve su to hemije. Sve su to hemije koje ja izbjegavam i ne volim. Eto. Samo malo da to sad stvari, zato ja više volim spremati zemljicu onako, bez konzervansa, bez vinograma, bez salicila, bez ničega. Ali dobro, napravit ćemo. Kažem, umjesto salicila možete dodati konzervans, pa ne zna se koji je jači. Evo, sad smo znači napravili tu smesu. E sad, napominjem da se u ovaj recept može dodati i ulje. Znači, tu bi trebalo doći 50 do 100 ml ulja da se stavi. Ja izbjegavam nešto to ulje, da se bojim se sve jedne godine mi se to užeglo. Ne volim ga baš mnogo stavljati u zimnicu. Rađe kad izvadim papriku pa mogu sebi sveže ulje staviti, nego tako. E, znači, uzmemo šerpu. Papriku smo očistili. Znači, pomalo, evo, tog rastvora sirčeta i to ređemo To ćemo posle pritisnuti. Ne znam se šta više guši. Ovo sirče. Malo.
još dve. Znači, tako ste se fino poređali i sad ćete ovaj, nekim pritiskačom ili nekim tanjirom jednostavno stavite i oduzgo stavite jednu flašu, na primjer, od 5 litara. Eto, onu plastičnu. Neka to dobro pritisne, neka vam stoji dan, dva i onda samo jednostavno poređete u tegle. Red tih paprika može opet malo beloga luka i opet malo peršnog lista. I onda, poslije toga, ona će da otpusti ovaj... otpustit će sok svakako, onda samo nalijte sa tim sokom, eto. To je taj recept, nije ništa teško. Kažem, ovaj, ja sam to pravila, pravila sam ranije godina, sad nisam skoro, ja obično sad ovu pasterizaciju vršim, ali. Sad ćemo da vidimo. Nadam se da će nam to stići. Ako ne stigne, dodat ćemo malo. Ovaj sješćeta, ali sigurno će stići. Pogledajte, to je tačno tako, znači onoliko koliko je otpustila se im smo nalili. Evo je, naša peglana paprika je utegljena. Evo današnji recept, znači peglana paprika, ona mi je gotova. Spakovana u tegle i sad ćemo je staviti sa ostalo.